Vi ste videli pregršt informacija. Ono što mi kažemo i što uvek stoji kao neko obaveštenje, nijedna informacija, veoma je to onako rizično, se ne tiče, nije direktan savet vezano za kupovinu ili prodaju. Svi se nadamo boljem. Da će doći bolje što se tiče cene žitarice, to ćemo videti, ali mi vam kažemo onako kako jeste, a sad šta je tu je i šta se dešava. U svakom slučaju, kad smo kod toga, da se opet vratimo na ono s čim smo počeli emisiju, a to je cena žitarica, to su ratarski usevi, to je ono što najveći broj stanovnika poljoprivrednika u Srbiji i zanima. Mada naravno sve teme su interesantne u dobroj zemlji, ali za kraj emisije imamo za vas anketu. Anketu koja se tiče, koja pokazuje šta i kako se dešava. Dakle, anketa tradicionalno, mi to objavljamo u emisiji i uvek saznate prave rezultate, uvek saznate šta ljudi kažu. Nas sad interesuje đubrivo. Interesujem se u ovoj godini, s ovim cenama. Kako stoje stvari sa đubrivom? Imamo tri moguća ishoda. Prvo, da ćete vi bacati zaista đubriva, to je odgovor A. Vidite QR kod koji stoji ovde u uglu ekrana. Dovoljno je, dakle, vašim mobilnim telefonom da skenirate, imate ono kao dugme koje služi za taj QR kod skeniranje. Idete automatski na ovu Google anketu. Biće ovo objavljeno i u Facebook grupi Dobra zemlja, ali ono je najveće, te stoji Baj Uroš Davidović, nije bitno moje ime, nego samo da nema falsifikata kao što postoje falsifikati te grupe. Biće i tamo objavljena anketa. Idite na anketu i imate moguće odgovore. Skenirajte, idite, pratite. Mi ćemo to sledeće nedje dobijemo. Odgovor A, to je da je bacit ćete đubrivo onoliko koliko ste planirali, onoliko koliko bacate i svake godine. Odgovor B, to je da drastično smanjujete količinu đubriva ili da smanjujete količinu đubriva, to vidite isto kao jednu opciju, dakle neću baciti jer nemam novca za đubrivo ili zato što mi se ne isplati. I opcija C, odgovor po C, postoji jedna stara rusinskih poljoprivrednika, naših dragih, izreka koja kaže, a što bismo mi bacili đubrivo da ga opet skupljamo sa zemlje? Dakle, poente, što bi ja bacio neko đubrivo i bilo šta drugo, ako opet moram da poslu u žetvi, skidem i dobijem to što sam bacio. Imali smo ovdje profesora Marinkovića koji je objašnjavao šta može da se štedi, koliko može da se štedi i koliko ne može. Ali što se kaže, uvek se postavlja pitanje, a za čije babe zdravlje da proizvodimo? Ako nema para od toga, ništa, onda ne trebaju nam prinosi od 10 tona kukuruza, što naši poljoprivrednici sve lakše ovako ostvaruju, jer znaju ljudi da rade posao. Ne trebaju nam prinosi ni od 10 tona pšenice, a imali smo i toga, ne baš često, jer teško je dobiti 10 tona pšenice, ali imali smo 8, 7, bilo je, znaju ljudi, desim se i pogodi se godina i tako. To naravno nije prosek, ali u principu je moguće. Ali što bismo mi to radili, stvari mora se menjati. I što se tiče zakupa zemljišta, i što se tiče cena đubriva, cena repromaterijala, cena goriva, jer nema poente ovako. Kao što smo rekli, za čije babe zdravlje da proizvodimo ako nema neke zarade i nekog novca. Poštovani gledaoci, ovo je bila, dakle, Dobra zemlja. Videli ste šta i kako stoje stvari, videli ste odlične priče, dobre savete vrhunskih stručnjaka i poljoprivrednika. Imate naš broj telefona 061 17 57 872, saopštite vi nama vaše mišljenje, šta vi mislite, kuda je izlaz, šta raditi, šta proizvoditi, šta mislite da trebamo i da pričamo o ovoj emisiji i šta vas interesuje kao informacije. Do naredne nedelje, do novih, dobrih, odličnih tema, najboljih tema u dobroj zemlji. Želimo vam sve najbolje, doviđenja i vidimo se.